Kleja? Pa gdje si ti, Kleja? Si porasla? Si igrate, a? Aj, Charlie, napadaj! Napadaj, Charlie! Hajde! Charlie? U teranju je, traži kjera. Pa će ovaj da poludi pored nje. Ajde, Charlie, ajde. Kla, na. Vati ga. Brzo. Dođi, ajde. Dođi, Kleja. Dođi. Dođi, lutko. Mirna. Charlie. Dođi ti. Dođi tebe da pomazim. Vidi da ona neće ja pusti. Ona je divlja. Beži, neću da te mazim. Beži tamo. Charlie, dođi, dođi, Charlie. Dođi, Charlie. Dođi, dođi, dođi. Dođi, Charlie, dođi, ajde. Dođi, pa staj, ne smiješ od ove lude. Gledaj što skače. Ej, dođi, Charlie. Ajde, dođi, dođi. Dođi. Dobra moja kuca, dobra moja kuca. Dosta. Hajde će se igrati, hajde. Vate, Charlie. Vate. Vate. Nećeš, sad je voliš, a? Ide za kjera pa je voliš. A ti? Aj sad. Aj sad, Charlie. Ovo nije za gledaoce ispod 18 godina. Ja. Pa ne tu konju je. Aj sad. Lizak si ti, jadan ti. Dosta. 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 Ej, Charlie, Kleja, dosta. Dosta je bilo.